U 15. sezoni zadali smo sebi još teži zadatak, a to je da posle opština na severu Kosova i enklava južno od Ibra pođemo na zapad preko Drine u Republiku Srpsku. Bez obzira na veliku pripremu nismo mogli ni da sanjamo da ćemo imati tolikih produkcijskih problema. Roba nam je često kasnila, kuće su uglavnom bile van prosečno velike u odnosu na one koje možemo da radimo u ovom formatu. Vreme je bilo prvo veoma toplo, a onda hladno. No, bez obzira na sve, akcije u Republici Srpskoj ostaće nam urezane u pamćenje do kraja života. Prešli smo oko 20.000 km uzduž i popreko, pomogli 15 porodica, upoznali predivne ljude koji pripadaju svim entitetima. Bosna i Hercegovina je zemlja burne istorije, prelepe prirode, posebne energije. Ovo je rekapitulacija i evaluacija onoga što smo uradili prethodnih meseci. Dobar dan. O, zdravo, zdravo, jeste dobro? Ja sam super, a vi? Dobro, dobro. Ja sam Tamara, drago mi. Jo, kakve lepotice. Zdravo. Jo, što ste lepe. Vrlo nam je teško bilo u Bileći. Bilo je veoma toplo. Gradili smo ceo jedan sprat i pravili krov. Akcija je trajala naravno mnogo duže od 5 dana, pomogle nam i mnogo opština i komšije da porodica Radovanović konačno može da živi na spratu i da ima mesta za svu decu. Probali smo da prikažemo sve lepote ovog grada, jezero, dobre domaćine, čuveni hercegovački kamen. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Ja odlično, a vi? Ja, dobro, dobro. Ode ste. Zdravo. E sad ovako, da mi kažete kako vam se sviđa kuća. Prelijepo. A šta kažete? Ekstra. Super. Nema da. Nema priče. Super. Stvarno super. Ima li vode? Probamo vode. Ekstra. Što ste slatki, što se držite za ruke sve vreme. Da li je bilo veselja posle useljenja? Da. Kako je izgledalo? Super, pravo. Jel da? I onda ste verovatno imali goste? Pa još uvijek neko ljudi. Jeste, uvijek neko ima, jeste to što se tiče gosti. Bilo je onih dana baš puno, a inače uvijek ima neko, tako. Sad vam se sviđa. Mi nismo radili kuću 5 dana, to je istina. Ovdje smo radili malo duže, ali smo morali, pošto dizali smo ceo sprat. Ti uživaš verovatno najviše, pošto Vasa radi. Tako je. Jel da? Tako je. Generalno ste bolje? Pa jeste, dobro je. I sve kako treba? Pa jeste, hvala Bogu, dobro. To je ono što me... I one su nasmijane isto, tako da to je ono što me najviše raduje. Jeste. Selo Sopilje nalazi se na teritoriji opštine Nevesinje na 850 metara nadmorske visine. Nevesinje krasi visoravan Morune, planina Velež, prvoklasni krompir, bogata istorija. Pomogli smo porodici Mišeljić uz pomoć lokalne samouprave i dobrih komšija. Bože, Bože, što je lepo. Jeste videli usput kako je lepa Hercegovina? Dobar dan. Dobar dan. Jao! Pa ovi moji nisu normalni. Kako ste?
Ja sam mislila da gledam onu kuću, još ja vas htela da pitam kako da pređem prag. Vidi, sad sam se na jezu. Ja ne mogu da verujem šta mi se desilo. Vidi. Sad ste vi meni iznenadili stvari. Nosiš nas iznenađenje. Nosiš li? Šta da vam kažem, radimo vam kuću. Ne, djevojčice. Čestitam vam. Dobro mi došli. Ne mogu da poznam da je to moje. Rankice, jel smo se tu upoznale? Ovde smo se upoznale. Ita si me iznenadila. Jest. Izvolite. Uđite slobodno, pa. Jao, vid ovo. Ništa poznati. Sve novo. Divno. Jao. Stvarno. Da. Jel da? Da. Hvala puno, hvala puno. Od srca svih nas. A ti se sviđa? Super lijepo. A šta reći? Kažete? Vid Sofije. Sofija, vidi. Oh. Ej. Ej. Nemoj sada ti. Pa nemoj ti da plačeš, molim te. Da vam pokažem kako vam je lepo. Vidiš, imate puno igračaka. Imate slike dve koje su naslikala deca ovde koje su dolazila da nas posete. Nešto je upropastila, bila moja Lenka, nemojte joj zameriti, ali je htela da vas iznenadi i ona, da znaš. I svaka ima svoj krevet, svaka ima svoj sto. Hoćete da budete dobri đaci? Da. Da. Prvo što mi je drago, naravno da vas vidim. I nama je. Dobrodošla. Čika sretene, bolje vas našla. Prvo sam videla kucu da je udomljena. Kako ste mi? Kažite mi, molim vas, kako ste proveli leto? Lijepo. Lijepo? Kakva ti je kuća? Lijepa. Lijepa. Kakvi su vam utisci? Kako vam je? Eto, fino. Mislim, već je neko vreme prošlo, pa onda možemo... Fino nam je i... Dobro. Zadovoljni smo. Zadovoljni smo i sa radom i sa svijem. Jel imate... Baš hvala puno svima koji su nam pomogli. Jeste, lepo smo se okupili. Okupili smo se lepo, bilo je puno majstora i iz Nevesinja. To moramo da kažemo, stvarno smo zajedničkim radom ovo postigli, ali me interesuje prosto da li vam je lakše. To je ono što je najvažnije. Naravno. Pa dobro, tačno da je tako. Jel su dolazile komšije da vide kuću? Jesu, jesu. Mm-hmm. Nismo imali problema ni s čim. Znači imali ste goste? Imali smo goste uvijek i imamo izot. Uvijek dočekivamo goste i tako. E pa baš mi je drago. Kada vidim koliko ste nasmešeni svi, onda mi je drago da se to zadovoljstvo vidi. E, sad smo u Foči. Mislim, Foča je dole. Priroda, ludilo. Stvarno na svakom koraku ovde u Bosni da poludi čovek od lepote, ali je i da poludi od prilaznog puta, mislim. Izvinite, ja ovde kucam. Ja se izvinjavam. Što se vi izvinjavate? Kako ste? Ja sam nisam super. Nisam vas čuo, poštovani. Taman posla. Dobro. Ti mora da si... Jana. Jana.
Jara, ti si znači Tamara, a ti si Vuk. Ja sam Tamara, drago mi. Došli smo da vam kažemo da vam radimo kuću. Donosimo lepe vesti. Dobit ćeš novu kuću, jedan mali poklon od mene i majstora i svih prijatelja naše emisije. Doći ćemo. Kako ćemo da se penjemo, to već samo mi znamo. Jedna od najvećih opština u Republici Srpskoj je opština Foča, u okviru koje se nalazi Nacionalni park Sutjeska, kanjon reka Sutjeske i Drine i još mnogo prirodnih lepota. Tu smo pomogli porodici Škipina, koja se nalazi u veoma nepristupačnom selu Štović u blizini peščanih piramida. I ovde se sećam da smo imali mnogo problema sa dolaskom roba. Ajde, ajde, izvolite. Neka planinska kuća sada lepo izgleda, jel da? Drvo i bela boja, sviđa vam se. Odlično je. Djeco, sviđa li vam se Taša, pardon, kaže? Najviše sviđa. Dobro, ovo je za tebe. Hvala ti što si nam napravila kuću. Jao, hvala ti. Jao, ikona. Da nas čuva sve? Da. Sve te petke. Mnogo vam hvala. Tražili smo... Desi mi! Mnogo vam hvala. Ponovo sam se izgubila bila. Da li možete da verujete? Da. Nije se zapamila. Promenio mi se put. Jel su to bile neke kiše velike? Pa si sve spravo živo. Jesu. Jesu. Gde si, ženo draga? A gde si ti, ženo draga? Kažite mi, molim vas, posle useljenja, utisci, su dolazili tvoji? Moji nisu još, pošto mi mama nešto radila, tako da nije imala kada, ali otac je dolazio i ostaje šokiran. Jel' tako? Tako da je iznenađen i kako je urađeno i sve, tako da super je uglavnom. Komšije? Prijateljine. Komšije dolazili su, znate kako, prvo čim kažeš da je ovo sve urađeno, za 5 dana, prvo ono ljudi prosto ko ne vjeruju. Da. I onda kasnije, onda kad vidi da se ozbiljno, pa kako za 5 dana? Kako je moguće za 5 dana da se uradi? Govore o jedan, pa meni kupatilo rade mjesec dana, kaže, već ne čitam u kuću za 5 dana. Ali dobro, kad je dobra ekipa, jeste, i ti si bio sa nama sve vreme, bio si vredan i meni je drago da ste vi zadovoljni, da je tebi lakše. Nadam se da ti... Jeste, puno lakše. Jeste. A vi jel uživate u novoj kućici? Baš mi je drago. Jel su opasni psi? Jel smem da dođem? Mi dolazimo u miru, srce moje. Dobar dan. Ja sam Tamara, drago mi. Moja ekipa, znači smemo da dođemo. Poštovanje, ja sam Tamara, drago mi. Kako ste? Dobro, vi? Odlično. Ja sam Tamara. Jana. Jana? Da. Baš mi je drago. A ti kako se zoveš? Lazar. Lazar? Jeste. Jao što si sladak. E, pa da vam kažem, donosimo lepe vesti, a to znači da ćemo da vam radimo kuću. Sve ćemo da vam sredimo. I dvorište, i kuću, i bit će vam život, ja se nadam, mnogo lakši i lepši. Hvala. Eto. Hvala, Utrica.
U Trebinju smo bili dva puta i potpuno se različito proveli. Prvo smo bili u delu mesne zajednice Mosko, koja se nalazi na najvećoj nadmorskoj visini, ako ne računamo vrh Leotar, na teritoriji opštine Trebinje. Tu smo imali vrlo hladne noći u odnosu na sam grad. Ovde smo pomogli porodici Butulija, koja je imala mnogo pasa. Dođi da vidiš nešto. Zdravo. Bravo. Gde nam Jana? To je. Ajde, otvori joj, molim te. Izvoli. Pa čija je ova kuća? Ja ne znam jel si ti imao prilike da vidi. Nešto si malo možda... Nisam ovdje do vrata, sam došao, ali nisam vidio. Ali ovaj, evo jedan veliki, prostran dnevni boravak. Desni deo kuće nam je dnevni boravak, kuhinja, naš, tako smo zamislili, ono što možemo da promenimo. Ovaj levi deo vam je spavaći deo. Je sanjala ovaj krevet. Jao, šta je ovo? Šta je to, sine mili? Ova peć je fantastična, greće. Ceo deo ove kuće imate radijatore u svakoj prostoriji. Tamo imate šporeti na čvrsto gorivo, tako da će kuća da vam bude topla. Dobro. Joj, majko. Moj majko moja. Šta je ovo? Veš pašina. Joj, Tamara. Gledaj, jel ste zadovoljni? Super. Prezadovoljna sam. Ja vam želim sve najlepše u godinama koje dolaze. Dobro zdravlje i da budete srećni, zadovoljni i veseli. Da čujem utiske. Nije prošlo mnogo, ali me strašno zanima kako vam je u kući. Vrlo dobro. Ja se nisam snašla. Ono, detalj, ekstra, zadovoljna sam. Nemam šta reći. Sve predivno. Kako je ona, kako se ona ponaša, kako se Jana ponaša u svom delu kuće? Jana svoju sobu čisti. Aha. Malo mi se oslobodila. Promijenilo mi se dijete u 100%. Toliko mi je drago. Jel ti se sviđa kuća? Brat, jel spava s njom? Ili... Sam. Da, da, dobro. U njihovoj sobi. Aha, dobro. A ona sa... Gore. Sama. Buca se. E, pa super. Dobro. Drago mi je. Bolje vam je. To je ono što je poenta. Više nego bolje. Samo još neke sitnice, ali dobro, to se mora, to vremenu će se odraditi sve. Dobro. Sve malo pomalo, pa ćemo odraditi. Drago mi je. Jedan od najlepših gradova na svetu, koji leži na Neretvi, krasi ga čuveni stari grad i neverovatna energija ljudi. Mi smo bili u delu opštine Hodbina, koja se nalazi na reci Buni, pomagali smo porodici Marić. Thank you.
Ajde da čujem. Znači, pre... Ekstra, stvar. Vama, devojče? Predivno. Divno je. Tu smo napravili jedan logičan hodnik, sobe njihove, dnevni boravak, nova kuhinja. Divno. Imate sve ono što je potrebno. Male kućne aparate za održavanje i lične higijene i za održavanje kuće. Sanitarije kompletno ove iz Minotije. To su sve naši dugogodišnji divni prijatelji. Moram njih da zagrlim. Čekajte, kako mi sada da se pozdravimo? Meni je ovo propao obilazak. Načisto. Kako da vas pitam kako vam je? Kad mi sad kaže kolega da još niste otišli gore. Nismo stigli još, a nismo sve to menadili. Kad smo otišli, kakvi su vam bili utisci? Jel ste odlazili gore da barem gledate? Pa, stalno smo gore, znači obilazimo, dolaze ljudi naravno da vide. Vodimo ih, a mi smo u momentu više volili da smo bili iseljeni, jer nam je bilo jako teško kad ste otišli. Baš nam je bilo, djeca su čekali 5 dana, jel kako je neobično, Darko je svaki dan ostaje gore, kako je neobično, nema nikog. Baš je fina ekipa. Jeste pa kad je fina ekipa i lepo smo se svi družili i, i to treba jeste, da se navikne kaže. Navikne se, da. Navikne se čovek i zbliži se, jasno. A vi da nazovete kada budete počeli gore. Mada ste malo ipak svesni, jel ste se navikli na gornji prostor? Pa jesmo, kažem ti, uvijek su. Djeca već provode neko vrijeme gore, uveče i malo se igraju, malo smo posložili onako sve u... Tako da još nismo unijeli naše baš sve stvari koje mislimo, ali to smo u fazi toga. Super, je vam lepo? Jeste. Akcije smo završili opet u gradu koji se nalazi na granici sa Srbijom u Zvorniku. Grad krasi tvrđava i pešački most koji je ujedno i pešački granični prelaz, krase ga mnoge crkve kao naravno i reka Drina, a mi smo akciju imali u selu Gornji Lokanj koji se nalazi na samoj granici sa opštinom Bijeljina. Pomogli smo najmnogobrojnijoj porodici u ovoj sezoni, porodici Vujević koja ima 10 dece. Dobar dan. Evo srce. Da vam je srećna nova kuća. Hvala. Hvala. Pa ovo mi je pravi obilazak. Znači, koliko je prošlo? Jedno 5 mjeseci, recimo. I sad mi kažite, prvo šta ima novo? Bio si jako vredan. Ništa, sve po staro. Obaveze kućne i tako. Dobro znam. Ali šta si betonirao iza kuće? Sve trotoare, stepenice ove. Ostalo mi je možda još jedno 2 metra, ali to ću do zime da betoniram. Kako je posle useljenja bilo? Divno. Je li bilo društvo? Jeste. Bilo je društvo. Mislim,
To je jedan, ja mislim da smo ostali. Odlično. I posle je dolazilo, ja. I posle toga su dolazili da vide i kuću i sve. Neki nisu ni vjerovali da je to dok nisu uvjerili pa vidjeli. Da. Mama, moram da te pitam, koliko je lakše? Pa mnogo lakše. Mnogo. Mnogo. Kad pogledaš, uđeš u kuću, sve ti novo. Mm-hmm. Onda znaš šta imaš. A ovako dok nisi imao, nisi ni znao šta imaš. E sad, kako funkcionišete gore? Je li gore banda u gore svojim sobama? Samo ovaj mali nije. Aha. On je još uvijek s nama. Gore dole. Ti si još uvijek gore dole. Gore, dana, gore pa je prešao dole. Prvi je dana sve krevete izmijenio, sve sobe. Ja, i onda na kraju. Sišao dole. Stojo, ti? Je li si gore kapetan? Nisam. Nisi, imaš starije sestre i braće. Dobro, funkcionišete dobro, sve kako treba. Sve kako treba, hvala Bogu. Nema primjedbi? Ne. Je li lakše? Kakve yes. Crne primjedbe, na što primjedbu? Na ovu? Pa dobro, da je sve i dalje da funkcioniše i da vam je lakše. Yes, eto, yes, to je poenta. Dobar dan, jo Bože, koliko imate kuca. Ima i vaš na koliko će ljadi. Je li tako? Isto pretvor. Tamara Grujić. A, vi se ti čuvana Tamara. Jesam. Tako je, drago mi. I meni isto. Ovo smo je vamo. Supruga. Ja sam Dragana, kako ste? Dobar dan. Ja, što ste lepi, Dragana. Ja sam Tamara. Gde su vam deca? Kako ste? Hajde, su vam. U, kakve, momčine. Bravo. Tamara. Zdravo. Tamara, drago mi je. Dragan. Miloš. Miloš. Dobar dan, kako baka. Ste, ja sam Danica. Drago mi je. E pa dobro, draga moja porodico, ja vam donosim divne vesti. A ovaj, to znači da vam donosim vesti, da kažem da ćemo da vam radimo kuću. Hvala. Eto, pomoći ćemo vam da sredimo gornji sprat, da ovi junaci kada porastu mogu da se žene. I da žive, pa tako. Divno smo se proveli sa porodicom Prtilo koji žive u delu grada Trebinja koji se zove Gomiljani, u čijoj blizini se nalazi grad Sunca i manastir Tvrduš. Ljepote. Kako je lijepo, taman. Dobar dan, želim. Gdje sam ja došao? Nije mi jasno. Ništa se nismo dogovarali, ali raspored je upravo onako kako sam ja zamišljala prije svega ovoga. Jel? Ako ćeš mi vjerovati. Života mi mog, ovdje sam planirala, bila dnevni boravak, ovdje nišao, evo ne znam, nisam pogledala još. Jes, života mi sve isto. Vidi. Pogledaj. Ja se ne ježim. Suze su radosnice. Pa neka su, hvala ja. Bogu, i treba da budu. Bez riječi, samo je hotel imperial. Super, baš. Jel se vama više sviđa nego što smo očekivali. Bez riječi. E, to mi je drago. Bez riječi. Ajde da mi kažete kako je ovaj bilo na slavlju kad smo mi otišli. Ludo, nezaboravno. Baka kad kaže, onda... Hvala Bogu, stvarno je puno prijatelja došlo i ljudi iz grada. Baš je bilo lepo. Baš nam je lijepo bilo i bilo je do Farunta, do tri. Bilo je, to je bilo baš seosko sjelo. A jel, imate goste? Jel vam dolaze ljudi? Dolaze. Kako ne? Svaki dan. I ono večer bilo je iza vas još ljudi koji neće baš pred kamere da dođu, pa su došli poslije, ima i snimaka, pogledat ćete. Super. Lijepo je bilo s vama. Lijepo, svaki i svima se sviđa, pretpostavljam. Nisu mogli vjerovati, ona je ukusao telefon, znate ko što vidi, ono, kako je prije bilo. Prije i poslije stanja. Da. Bilo, prije niko nije mogao vjerovati da je to ispalo za vrlo kratko vrijeme. Vjerujte. Ni mi prvi nisu vjerovali, a ne kamoli ovi naši gosti, komšije, prijatelji. Jel ste se podijelili onako kako smo rekli, mlađi, stari? Po tvome, da. Pa nije sad po mome, pa ne bude pa sada. Da, zadovoljni su, da. Oduševljeni su. E, baš mi je drago. Oduševljeni. Zdravo. Dobar dan. Zdravo. Zdravo, Zlato. Ja sam Tamara. Andrija. Dobar dan. Dobar dan. Strahnja. Drago mi je. Zdravo. Stefan. Stefan. I ko je najnemirniji? Ili on?
Jeste. Jeste, kako je? Slavko, kako dobro. Si? Evo, pomalo, dobro. Super, kod vas. Kod nas je sve fantastično, da vam kažem. Biće i kod vas. Ja sam došla da vam kažem lepe vesti. Radit ćemo vam kuću. Hvala. Još jedan grad na granici sa Srbijom je i Višegrad, do kojeg se dolazi preko Mokre Gore. Andrićev grad ima mnogo turističkih mesta, mi smo posetili i banju i pomogli porodici Pecikoza. Daniela, kako vam se sviđa? Šta kažeš? Odlično. Je li ovde bilo dvorište? Da. Bilo je, a sad nema dvorišta. Tačno. Sad smo mi tu kuću produžili na ovu stranu da bismo nešto unutra uradili što će se, nadam se, vama svideti. Jel sve u svemu kako treba? Dobro, da pretrnem, ja već ne znam, ako na ispitu nekom njih trojica ništa da mi kažu. Da mi ispričate, molim vas, kako je bilo posle? Pa posle imali smo još ljudi, još rodbine, još prijatelja koji nisu mogli da dođu i koji su se izvinjavali, koji su nešto kao trebali su i oni da učestvuju, trebali su da, tako da sam ja rekao da smo imali dosta i radne snage i vaših ljudi koji su sve to odradili. Ono što je ostalo nama, mi se navikavamo. Aha. Ono što je činjenica, na ljepše se lako navići, lako se navikavamo i tako je to. Čini mi se, Daniela, da baš uživaš. Pa uživam. Nema šta. Malo mi je lakše nekako, što je rekao, na lepo i na... Da, se čovek brzo navikne. Lakše i brzo navikne. Ali, dobro, deca imaju svoje sobe, svoj kutak gde provode vreme i ja svoje nešto, vamo i eto. Bilo mi je simpatično kad ste rekli ne daš ništa staro da se unosi. Ne. Je sad ovo novo lepo. Mnogo mi je lepše, tako da ne bi menjala zaista ništa. Dobroveče, gospođa Rajka, kako ste? Dobro, vi? Odlično, mada moram da priznam, navozala sam se. Ne ja samo, svi mi zajedno. Iz pravca Sarajeva smo došli. Da. Je li to mali Nemanja? Jeste. Zdravo srce, ja sam Tamara. Nema. Drago mi je. Kako Rajka. Ja sam tako divne stvari o vama čula da kao da vas znam. Tako se i ponašam kao što vidite, kao da sam zdravo. Drago ja sam Tamara. Drago mi je. Da vam kažem, mi to tako volimo da zavaravamo naše tragove i da krijemo da zapravo i ja treba da dođem, jer ja kada dođem ja donosim samo dobre vesti. Znadimo. A to znači da ćemo da vam radimo kuću. Jel moguće? Moguće. I vrlo brzo počinjemo, da, i vrlo brzo počinjemo. Sad ćemo sve da se dogovorimo. E, dobar dan. Dobar dan, kako si? Evo, dobro, ne loše, kako ste vi? Mi smo super, a bit ćeš i ti super. Čula sam da se vraćaš 6.10. Pa da, treba, bi dotakljivo. E, pa mi bi trebalo 9.10. kuću da vam radimo, pa taman da dođeš. U Drvaru, tačnije u selu Vrtače, posetili smo sistor iz Drugog svetskog rata, ali smo i uživali u Nacionalnom parku Una. Takođe smo uživali i u građevinskim radovima u kojima smo pomogli porodici Gloginja, posebno Ani.
izvolite, gospodine mladi. Gde si? Dobar danček. Dobar dan. Ja vidi ovo. To je glavno. Jeste. 3, 4 sad. Tadam! Anina soba. Zamislili smo mi da s ulaza nekako ti najzgodnije bude da bude ovde prva njena prostorija. Posebno kada budeš sama ostajala, sad ima i ovu rampicu, lepo da možda ulazi, viš da si sama ušla. I da ovde imaš mesta da se okrenem, da manevrišeš normalno i da ti bude lep pristup krevetu. Moću sad sama da funkcionišem stvarno. Znači, to što nam je važno jeste, što kaže naš Aleksandar arhitekta, da imaš kružnu vezu. Ja, Bože, kružni tok imam. Jeste, imaš kružni tok. Imam i do svoje sobe možeš dobiti. Jao, Bože, stolat. Jao, tanjira. Ja ne mogu vjerovati. Vidi, Nemanja. Kažite mi, molim vas, kako ste? Super. Predivno nam je, prelijepo, toplo. Prezadovoljno. Stvarno sam oduševljena, ali iskreno oduševljena sam. Znači, mogu se kretati svugdje. Svugdje, znači, pogotovo u kupatilo tamo, znači, sama uđem, izađem. Znači, vi ste meni iznova život dali. Majke mi moje. Jaoj, Bože, Anči. Ovo mi je treći život. Majke mi moje. Tvoji utisci, je li ti lakše, lepše i tebi sad? Ajde, mi smo svu pažnju na Anu, normalno. Ne znam li kad dođem, samo odem gore. Ništa. Jel da? Ima svoj mir. Bolje da se ne vidimo, da se mi mojilazimo. Lakše svima. Super, stvarno, hvala vam. Od srca. Mislim, nama je, znate šta, stvarno, jedina stvar zbog koje, mislim, koja nas može da uteši i što nama može eto da da neku snagu, jesu takve reakcije, stvarno iskrene ljudi, da im je bolje i lepše nego što im je bilo. To je jedini razlog zbog čega mi ovo radimo. Da. Hvala vam, hvala cijeloj ekipi. Najpoznatiji grad Republike Srpske, Banja Luka, je univerzitetski grad kojeg odlikuje reka Vrbas i Dajak Čamci. Pomagali smo porodici Rolte. Daj plavi, Draganče, tu plavi. Tako. Ovaj mi najmanji taman za tebe. E, tako. Da, ozdraviš Rokice. Pa to je posebno, odmah ti je bolje. Pa da. Kako ste? Odlično. Ti? Ja, dobro, super. Dobro mi došli. Zdravo srce, kako si? Ćao, Tamara, gdje si? Šta radiš? Evo, radim. Ćao. Zdravo. Prelijepo. Ovo siva boja, jeste? O, kakva siva rozikasta, bre. Šta pičeš? Evo, mama, ti prva, izvoli. Aju! Vrh! Ne, koliko dobro izgleda, super! Ja! Thank you.
čuvam ovu. Znači, ovo je majku tvoja soba? Jest. Kako ste vi generalno? Dobro. Mama, dobro? Odlično. Aleksa, mama, super, odlično, super, Isa, normalno. Isa, odlično, kao je. Da, molim vas, vi ste mi skoro najveći, mislim, uzeću najveći optimisti cele sezone, vas dvojica, tako da morate da budete odlično. Da, da. Prvi utisci, kad smo otišli, kako mi je bilo? Super, znači, bilo je odlično, malo je teško naviknuti se poslije svega. Znaš kako, prije bilo drugačije, a sad je ono, 10 puta bolje, razumiješ me, pa je neobično. Aha. Ali dobro je, navikavam se lagano, što se tiče mene, ono, super je. Vi ste u ovoj sobi, jel da? Da, ja i pored... Aleksa smo ovde. A mama je danas tamo. I kako ste se... Pošto je takav se... raspored prije bio, pa je tako i ostalo. Bravo, super. Najmlađi sin, kako je reagovao? Je li njemu isto dobro? Mhm. Jeste. Jeste. Dobro. A je li bio komšiluk malo da vide? Pa jeste, dolazili s komši, a ono još će tek da dolazi... Još, jer on, dok polako se još malo snađemo, dolazit će. E, ba to... Imam za vas još jedno iznenađenje. Sad ću da vam kažem, ali nekog moram da uvedem. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Odlično Ordico smo divna. Evo, dobro smo. Kako si ti? S ljubavlju u ime grada Banja Luke došli smo. Kako ste, Tamara? Odlično. Je se dobro, evo mali poklon. I to je za mamu. Sve Hvala. Po redu. Bravo. Izvolite. Evo ovako da se vidi. Pa da šta bude trebalo dalje, grad Banja Luka će biti tu kao podrška. Hvala na svemu. Evo i za drugare. A to je posebno malo ulaznici za gradski olimpijski bazen i za neke treninge. Šta bude trebalo i oko prevoza, sve što može grad. Gradonačelnik je toliko skroman. Šta ste dobili? Dobili ste godišnje ulaznice za bazen, sva trojica. I da birate vrstu sporta kojim neko od vas želi da se bavi, dobit ćete članarinu godinu dana besplatno tog kluba i plus ovo u ruci našeg dobrog druga je ogrev za zimu. Hvala puno. Tako i dalje da je... šta bude trebalo. Ja da vas pozdravim hvala ovako. Hvala puno. Milo mi je, Tamara, kako ste vi? Je, dobro. Se dobro, drugari moji, prijatelji. Hvala. Drago mi. Pa je li moguće to? Samo, ja sam Nedeljko. Drago mi je, ja sam Tamara. Kako si? Dobro. Vredan, naravno, vidim. Pošto je rano ujutru, ne znaju ljudi koliko je sati, ali baš je rano. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Anela. Ja sam Tamara, drago mi je. Kako ste? Dobro sam, vi. Odlično, odlično. Je li ovo Zoka ili Jovana? To je Zorana. Zdravo, dušo, kako si? Jesi, bre. Gde ti je brat? Brat je do. Ajde, zove ga. Evo, tu je. Našla sam jednu i sad nam fali četvrti. Ja sam Gavrilo. Ozbiljna je situacija. Gde je Gavrilo? Gavrilo. Gde si, bre, čoveče? Još što si sladak. Još što si lep. Da te vidim. Još što je lep. Znam da ste upoznali moju ekipu, već tu bacate koske da vidim iza leđa. I čula sam da ste se divno družili i da ste se mnogo lepo snimali. Ti si bila mali tonac. Jel' tako? Dobro. E, ovako, ja sam došla da vam kažem lepu vest, a to je da ćemo da vam radimo kuću. Dakle, odabrani ste na teritoriji opštine Novi Grad, tako da mama može da se opusti, može slobodno da se nasmeje. Jeste. Nekadašnji Bosanski Novi Grad nalazi se na samoj granici sa Republikom Hrvatskom u najzapadnoj tački Republike Srpske na ušću reka Una i Sana, koje karakteriše kulturna baština Podkozarja i Podgrmeča. Mi smo pomagali porodici Deretić koji žive u selu Prusci. Dobar dan! A? Jel ste spremni? Mhm. Jel vam se sviđa? Da.
Na prvi pogled je odmah lijepo. E, odlično. Izvolite. Je li isti raspored? Ovo je dnevna soba. Jest. Je li vam se sviđa? Predivno. Ja ne znam. Ja sam ovo soba ispred. Dokle je trajala žurka? Do naveče, skroz. Skroz do naveče? Je li društvo bilo vaše? Da, svi. Sve vreme? Da. I šta kažu? Lijepo, prelijepo. Sviđa im se? Da. A ili ste se vi malo navikli? Još sam navikala. Ja samo kad god idem u kuću, ja krenem ovdje, a no zaključeno. Pa i mi smo, vidiš da je cijela ekipa krenula bila na ovu, a onda kao da, sad je ovaj ulaz. Mama, da li je lakše spremanje hrane? Dosta lakše. I generalno, da li je lakše i bolje tebi? Kako da ne? Sve lakše, sve. Dobro, drago mi je, zadovoljni ste. Mama se još privikava, tako da... Drago mi je. Lepo izgledate. Raspoloženi ste bili uvek, radni, vredni uvek, ali sad samo da budete sve to pa još više. Šta se ovde desilo? Svašta nešto. Dodali ste? Dodali smo, da. Znači kuća ima nekih 27 kvadrata, plus 5. Toliko. Tako nešto, 26-7. Sad imamo plus 59, znači imamo jedan baš onako koristan stambeni prostor, veliki. Privreda opštine Stanari u velikoj meri naslonjena je na kompaniju IFT Rudnik i termoelektranu Stanari, stanovništvo se bavi stočarstvom i poljoprivredom. Ovde smo pomogli porodici Dejević, sagradili smo im, odnosno proširili kuću za 2/3, uveli vodu i kupatilo. Dođite. Ajde, srce, ti si malo video kuću, ali ovo je sada finiš. Vaša stara kuća je ovo. Desna. A ovo smo se zidali mi. Kuća vam izgleda boli glava. Dobro, nema šta. Nema šta. Bukvalno kao da smo otišli sad pre 5 minuta. Jel ste se malo navikli? Mislim, malo je prošlo, znam. Ja, dobro, nisam baš još u vašu peći 100%, ali tu je to. Kažite mi, molim vas sad, kako što ste mi rekli malo pre, kako se Slaven ponaša? Slaven je sila. Dobro je, što je stvarno super. Da, sad je popravljao krevet, kako je bilo, svi sva ovo. Svoj sobu, teđi je, čisti je.
Sve radi, nima šta. Jel ti lepo? Da. To je ono što je najvažnije. A vas dve, ajde sad, ti si malo bila opet radila pa došla, ali ajde da pitam Bilju. Lijepo je. Bolje nego prije. Kako je ovaj bolje? Lijepo. Dobro. To je najvažnije. Ti, jel si se smirila? Jesam. Ti si nam bila glavni. Jesam. Glavna frka je bila da nam živkica ne padne u nesvest. I svi si se osvestila? Jesam. Jesam. Ali, ne znam, ne mogu nekako da skontam da je ono prije i sad baš je teško skontati. Da je ista kuća? Ja, da je ista. I šta vam se desi? Pretpostavljam. Eto. Tek ćete da uživate. Da. Znači, pa je kada manje snijega. Kastije pa ne. Da. I kada budete, eto vidite, malo grejete, već je toplo svuda, a ovaj stolarija čini svoje, fasada čini svoje, sve će da bude. Toplije će i sigurnije, nema šta. Ja vam želim svu sreću nadalje i da ovaj, imate stvarno puno razloga za veselje. Nekako, valjda čovek kad je zadovoljan onim što ima oko sebe, ceo život mu nekako, valjda lakše padne. Mislim, naravno, zdravlje je najvažnije. I uvek, ali ipak i životne okolnosti mnogo olakšavaju. Jeste. Ih, pogledala si me. Ja taman da kažem bu. Kako ste? Ja super, a ti? Evo. Zdravo, mlađe. Kako ste vi? Vi ste gospođa Radinka. I da vas vidim sve kakvi ste, ličite svi, neverovatno. Kao da su isti godina. Ne, imamo blizance. I zašto? Da. Dođi, Zlato. Nemoj, molim te da se stidiš. Čekaj, ti si? Ne. Jel si ti sa njim, brat blizanac? Da. Donosim lepe vesti. Radit ćemo vam kuću, gospođa Radinka. Hvala lijepa. To ti kažem, bre. I sada da lakše učiš, znaš. I mama će se obradovati sigurno, i tata će se obradovati sigurno. Divna ste porodica, svaka vam čast kako živite i svaka vam čast koliko ste dobri. Jedna od najvećih građevinskih akcija urađena je u Istočnoj Iliđi. Pomogli smo porodici Štaka zajedno sa ljudima dobre volje. Pomogla nam je opština, ali i nekoliko privatnika i komšija da bismo kuću stigli da uradimo na vreme. U Istočnoj Iliđi smo videli podelu Iliđe i Sarajeva na dva grada i dve opštine, posetili smo Jahorinu i Romaniju. I ovde se sećam da nam je mnogo kasnio građevinski materijal. Jao, što ste lepi! Ajte da vam pokažem. Što pre, šta smo radili? Hajde, molim vas da mi ispričate dokle je trajala žurka, Lana. Pa... Tvoji su bili disciplinovani i vaši isto. Mislim, stariji su, ne moraju da budu disciplinovani, ali... Do kasno u noć, do kasno u noć smo sjedli. Do jedno 8-9 sati smo... Samo smo i bili do 9. A, dobro. Šta su vam rekli ljudi? Ajde, da krenemo od komšije. Ona, ljudi prvo su u čudu se našli kako se sve to brzo odvijalo. Naravno, i drago im je bilo. Svi su bili srećni. Da, to je važno da kažemo. Da, baš čitavo selo je nekako propjevalo. Jeste, propjevalo.
A društvo? Pa, sad gdje krenem, pitaj me kako ti je u novoj kući, svi znaju, ono. I oni koji nisu došli, znali su za kuću, ono. Lijepo im je, kažu, bilo i eto. Tako. Drago mi. Je li im se dopala kuća? Da, previše. Odlično. Dobro, polako, navikavate se, jedan novi život kreće, novi list. Tako da se, sigurna sam da će da bude sve u redu. Bitno djeca je da se je odmah navikla, ja još pomalo sam navikala, nekad se probudi, ne znam. Da li je java ili je san, da li sam se probudila u svojoj kući, dole u onoj kući, još uvijek se navikavam. Aleksandre, naši prijatelji iz kompanije Stihl vam poklanjaju motornu testeru novu. Vi, vi ste praktično došli u potpuno... Potpuno, nevjerovatno, nevjerovatno. U pa jednu normalno, drugu kuću? Pa normalno, normalno. Nevjerovatna stvar, ali ne mogu da vjerujem. Eto, baš. Zanaženje, veliko, šok. Za mene je šok. Sad. Jer baš. nisam mogu da vjerujem da će se to desiti. Tako kratko period sam došao. Kad smo slike poslali, prvo nisam iznenađen, skroz iznenađen. Za takav kratak period da se to sve desi, tako da se uradi, nevjerovatno. E pa ne znam šta da kažem, ne znam kako da se zahvali, šta, kako se da... Samo da vi nama ozdravite, malo ste nam i bolesni. Bolesan skroz. Po temperaturu sam i sad, meni je samo strana... Ništa, ne brinite, bit ćemo mi svi super. Vama, vas neka motorka služi da vam pomogne. I da budete srećni sa... To je posebna priča, to ja. I da budete srećni sa vašom porodicom. Hvala. Jokić, vi ko da slavite slam? Pa ste se lepo poređali tu. Dođite mi da vas vidim lepo sve. Trebalo mi je sigurno jedno 45 minuta da... Mladen, tata, kako ste? Dobar dan. Ja sam Tamara, drago mi je. Zdravo, zlato. Đuje. Znam, baka Đuje, kako ste. Zdravo, Jovana. Zdravo, zlato. Kako ste mi? Dobro. Zdravo. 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 Pravi stisak, prava ženska, zdravo. Zdravo. E pa dobro, znate zašto sam ja došla u stvari sada zajedno s njima? Zato što ja uvek donosim lepe vesti. A to znači da ćemo da vam radimo kuću. Hvala. Opština Gradiška nalazi se u severozapadnom delu Republike Srpske, zahvata Lijevča, Polje i Potkozari. Sedište se nalazi u istoimenom gradu, a opština ima 68 naseljenih mesta, među kojima je i Petrovo selo. Gradišku karakteriše čuveni most koji predstavlja granični prelaz sa Hrvatskom. Pomagali smo porodici Jokić, gde smo sve članove mnogobrojne porodice stavili pod jedan krov i svako je dobio svoj kutak. Dobar dan. Kako ste mi? Dobro. Da vidite kuću. Lijepa. Je lepa? Šta mislite šta je ovde? Kupatilo, batu. Opa, sve bre Vukovci. Šta se ovo dešava? Vode ima, proveri Danijela, molim te, da li je sve u redu. Jeste. Znači, odobravamo radove. Da. Dobro. Predobra. Vesela, slatka, imate normalno svaki svoj krevet, imate radni sto, imate televizor, koja je privilegija. Vidi. Da imate televizor. Sad ovako. Ovo smo prvi put uradili ovako. Nismo promenili kuhinju. Nova bela tehnika, frižider, električni špored, mali kućni aparati od Voxa, pekara i mikser. I pogledajte komplet ovaj posuđe iz metalca. Eto. Thank you.
Dakle, prvo ću brata da pitam kako vam se sviđa kuća. Super, baš lijepo. Ali ovaj... Hvala. Posebno. Hvala. Toplo je? Jeste. Duplo toplije nego što je bilo. Znači, fasada radi. To je ono što je važno. Koliko god da smo imali muku, sećaš se, bilo je malo povuci potegni, ali je na kraju zaista super uređena fasada. Sve je okej. I ovaj, kažite mi kako ste zadovoljni? Onako, prezadovoljni. Ne možemo da vam kažemo. Nema reći za upisati. Divno. Nema reći, divno. Predivno. A dečica moja, Danilo, Danijela, ne izlaze iz soba. Ne izlaze iz soba. Ne, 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 neće da budu dolaziše, gotovo. Samo soba. Najvažnije je da budete vi srećni, nasmejani. Sitnice su nam ostale još malo vozački. I to i da rešimo ovaj registraciju, ali to će sve da ovaj dođe. Najvažnije sad za početak idemo korak po korak. Da budu svi divni, srce jedno. Slatko. Slatko. Milena, da krenemo od samog početka, da lepo ispričamo priču o etnoselu Stanišići, koji su iz godine u godinu sve veći, lepši. Svaka vam čast na tome, pre svega. Hvala ti puno. Ja pre svega želim da u svoj, ne samo u svoje ime, u ime čitave porodice Stanišić, u ime kompletnog osoblja etnosela Stanišići se zahvalim što si došla kod nas. Ja znam kako je tebi gust raspored, tako da sam zaista srećna što ti imamo ovdje. Kogod je čuo da nam dolaziš je oduševljen i ne znam da je neko gledao tvoje emisije da nije zaplakao. Hvala ti mnogo. Hvala ti na svemu što radiš, a nadam se da ćemo i mi kao društvo naći načina da se odužimo na svemu. A vi kao porodica ovako ozbiljno ste pravi primer kako ovaj, od svog rada može da se živi. Hajde prvo da objasnimo gde se tačno nalazimo. Tako, etno selo Stanišići se nalazi, pa mi volimo da kažemo, na granici između Republike Srpske i Srbije. Mi smo samo na 4 km od Srbije, kod grada koji se zove Bijeljina, na sat i po vožnje od Beograda, tako da smo zaista pristupačni i blizu svim stanovnicima, kako Srbije, ali i Hrvatske, tako da zaista smo na nekoj tromeđi i lako je doći do nas, lako je doći do nas. Kao što je tvoj čitav rad inspirisan jednom iskrenom emocijom, tako i ovo selo inspirisano jednom iskrenom i čistom emocijom nostalgije za rodnim krajem. Idejni tvorac etno sela Stanišići jeste Boris Stanišić sa svojim suprugom, koji kad su se doselili ovde, svima je nedostajao njihov zavičaj i želeli su da bar deo tog zavičaja iz detinjstva prenesu ovde. Nastao je prvi restoran koji je bio sa jako dobrom kuhinjom, pa je privukao veliki broj turista. Prvo jezero, prvi mostić, prva etno kućica i tako je Borisa Stanišića rodno mesto, to je rodni kraj Brgule, polako počeo da se preseljava ovde i 20 godina kasnije ovo je najveći etno turistički kompleks na Balkanu, koji godišnje poseti do 1 milion turista. Prvo da kažem da su moji majstori mnogo neozbiljni ljudi, što me vrlo raduje. Uživamo u etno selu Stanišić i završili smo sezonu. Mnogo smo srećni, jer nam je bilo mnogo teško. Ja sam odebrala baš ovde da stojimo. Oni se svi zezaju kako ćemo da krcnemo i da padnemo svi u jezero. Pa dok ne padnemo u jezero, ajde molim vas da mi kažete utisak cele sezone. Pa šta znam, sezona je bila kao i što smo znali, da će da bude teško zbog daljine, zbog same granice. Utisak da smo nastradali, šta da kažem drugo, realno. Imali smo i teških i lakih kuća, imali smo podršku, što je najbitnije, dosta drugara oko nas. Sad, najteža kuća meni je bila, mislim, najzahtevnija, ne najteža, bili su stanari. Da smo radili kuću iz temelja, izvukli temelje, izvukli ploču, zidali, radili cirklaže, radili krov, znači bukvalno uradili smo jednu novu kuću. Moramo da kažemo da dosta toga nismo mi birali. Pa da, shodno tome, ja mislim da smo ove sezone imali ubedljivo najveću površinu koju smo radili. Najveće prostora, kuće po ovoj epizodi. Mi uvijek imamo problem i sa dolaskom i sa pristupom, sa veličinom kuće, sa mogućnošću iste,
ali ovde je bilo sve mnogo, mnogo intenzivnije i više puta, znači i teži pristup i veće kuće i veće površine samim tim. Ono što je meni bilo najlepše je to kada se pogleda mapa, mi smo bukvalno uradili ceo krug. Yes. Znači, prošli smo sva, da kažemo, veća mesta gde smo mogli da idemo. Od Bijeljine do Zvornika, preko Drine. Tako da možemo slobodno da kažemo da smo prošli apsolutno celu i Republiku, a i Federaciju. I Federaciju. Privodimo kraju još jednu sezonu gde povećavamo ukupan broj porodica kojima smo renovirali domove na 187. Ova sezona bila je posebno teška i emotivna jer u nekim delovima Bosne i Hercegovine nisam bila 30 godina, a deo ekipe nije nikad. Ovo je zemlja neverovatnih prirodnih lepota, napaćenih ljudi, ali ljudi velikih srca koji dočekuju goste raširenih ruku. Nadam se da će 15 porodica sa kojima smo se družili živeti lakše i srećnije, a da smo vas inspirisali da mnoge delove ove zemlje posetite. Evo nas, koliko nas je ovde, negde 50-ak, možda i malo više, dve porodice samo nisu mogle da dođu, znači 13 porodica. Hvala vam svima što ste došli. Uvek nam je običaj da okupljamo zajedno ljude, da se međusobno upoznate i nekako sad kad vas gledam ovako, tačno vidim svoj život u poslednjih 5 meseci, gde sam bila kad je bilo mnogo toplo, gde sam bila kad je bila kiša, gde sam bila... Generalno, jel ste raspoloženi? Jel vam lepo? Jel vam bolje? Bolje. Hoćemo da se družimo do kraja života, da me zovete svi kad je nešto lepo. Ne sumljam, Gomiljani, da ćemo najčešće možda da se čujemo, nema veze, tako i treba. Da nas obaveštavate o svim lepim stvarima, mi vam od srca želimo sve najlepše, da se nam živi i zdravi 100 godina. Predivno nam je bilo u Republici Srpskoj, divno smo vreme proveli sa nama, bilo nam je i teško, ali smo imali uspešne akcije, to je ono što je najvažnije. Želim vam svu sreću od svih majstora, od srca svima. I sad ćemo malo da se družimo i malo da uživamo u ovom lepom danu. Hvala što ste došli. Mi idemo u nove radne pobede. Od jeseni ćemo biti u akcijama u zapadnoj Srbiji. Ekipa emisije Radna akcija sa Tamarom želi vam divno leto. Opša ša, ja naša.